nisu potrebni neprijatelji kad vidimo kako se ponašaju svi oko nas. Najviše smo neprijatelji sami sebi. Problem je što treba nam vlada dođu 300 pametnih ljudi i onda krenu. Zbog toga treba uvjeti red, pristojnost, poštovanje u našem potrebni politički život. Sve u Srbiji treba da bude drugačije, mora da bude drugačije. Još ovaj sistem da ode pa posle da krene nešto bolje. I naš evropski put, i naše reforme, i izgradnje institucija, i lokalna samouprava, i decentralizacija, i regionalizacija, i autonomija za Vojvodinu. Sve mora da bude drugačije, drugačije mora da bude kultura. I sportski život drugačije mora da bude organizovan. I penzija drugačije da se isplaćuje. Skrati penziju, skrati platu, skrati ovo. Gdje su moji 4 godine radnog staža? Žuljeve ruke. Što sam iškidao? Ja sam to zaradio. Nije niko drugi zaradio. Evo moje. Ajde. Jesu žuljevi? Jesi to u kopljere da radi. I socijalna politika drugačije da se vodi. Kamen na kamenu ne smije da ostane, jer je sve postavljeno na takav način da je privremeno i da će na sutra pasti na glavu nebo ukoliko danas ne preuzemo odgovornost za svoj život u svoje ruke. Samo nastavite dalje. Saj vas, znači... Samo tako. Suprug ovo? Jeste, jeste. E, pa znam zašto nije loše. Što se zajedno volite, se smete, pa šta? Ste imali, koliko ste zajedno? 42 godine. 42 godine? Pune 42 godine. E, bravo. Kad nas pitaju što za nas treba da glasaju, pa zbog toga što je u naše vrijeme bilo bolje, bolje se živelo, a i zbog toga što imamo plan za još bolje u vremenu koje dolazi. Put u Evropu ne znači isključivo ispunjavati neke formalne odredbe koje postavljaju se za formalno članstvo Europske unije, to je demokratizacija zemlje koje danas nemamo, imamo nešto mnogo drugačije. Gušenje osnovnih ljudskih sloboda, kontrolu medija. Mi nismo ovdje da pravimo vladu i pobeđujemo na izborima. Mi smo ovdje da pobedimo u ovoj zemlji zlo, siromaštvo, bedu, laž, sve ono što nam se potura. Bez obzira na to što se vlast trudi da su velike cenzure u Srbiji nema, jasno je da se čovjek sam ugrize za jezik kada pomisli nešto glasno da kaže strahujući za posljedice tog svog mišljenja. Te probleme želimo da rešimo mi ispred liste LDP, LSV, SDS broj 7. I zbog toga što znamo da izbegnemo greške koje su učinjene i zato što imamo iskustvo upravljanja zemljom koje niko nema u ovom društvu. Prvi korak naravno da mora biti demokratizacija društva i poziva sve da na izborima učestvuju, da glasaju u skladu sa svojim uverenjima, da budu tolerantni i između ostalog solidarni sa novinarima jer su oni naše sredstvo za dosezanje slobode na koju Srbija mora imati pravo i koje nikad nije dosta. Ako sam i mislio da se povučem iz politike, ako sam i mislio da posle 26 godina borbe treba pustiti zastavu borbe za demokratiju u ovoj zemlji i slobodu nekome mlađem. Danas sam od toga definitivno odustao. Razlog je jednostavan. Ima đubreta koje samo mi možemo da počistimo, jer smo mi za njega odgovorni. Ponovo put pod noge, svi ovdje zajedno. Da vratimo veru u demokratiju. Smatramo da su problemi sa kojima se zemlja suočava ozbiljni. Kako ide posao? Da mi kažete, ako ste vi dobro, onda sam ja dobro. Ja sam uvijek dobro, pogledam u klince, tako pozitivne ljude i onda teramo dalje. A ono što ne valja, menjamo. Pozivam vas da glasate. Hvala. Vučićeva vlada nije dala održive odgovore na ona pitanja na koja je bila dužna da ih da. Vi kao stranka i kao koalicija nemamo pravo da bežimo od one vrste obaveze koje nam nameće posao koji radimo. Moramo da se čuvamo. Radikali ostaje radikali. A to pa naravno. Laku menja čuma, to sve što mi tiče sad. Pošto ni mi ne možemo da budemo drugačiji, ne mogu ni oni. Ja tražim angažman od vas. Tražim da svakog svog bližnjeg motivišete da izađu nove izbore. Srbija, Vojvodina, Novi Sad, ponovno svako mesto u zemlji, oni moraju biti drugačiji i mi ćemo dati sve od sebe da se ti ciljevi ostvare. Ajde ljudi, izbori su, kad su izbori moramo da budemo radosni. Sad menjamo, radimo. Ovi drugi što ne mogu. Mi moramo da uspravimo Srbiju. Ona danas nije u ravnoteži zbog toga što smo mi na kolenima. Ako građani budu glasali na isti način do sada, platit će cenu za to glasanje vrlo brzo. Zbog toga sad mora da se promeni stvar, sad mora da se menja vlast. Jako je važno. A i mi smo se promenili, mi smo se udružili iako smo imali različita mišljenja. To je također jako važno. Mi smo pozvali druge da se udruže zajedno sa nama u ovom trenutku. Stavili smo u stranu razlike, sujete, lične probleme i tako dalje. Znam da je teško i da ljudi... Ne možeš posao, nađeš dve škole i on završi, ne možeš nađeš posao. I
nađeš ono ponižavanje, znači, znaš, rađeš za ništa, bukvalno. A moramo da imamo snagu da odgovorimo na sve ono što smatramo lošim. Da više ne budemo nemi statisti neke politike. Ja čestitam svima što smo gotovi. I nema opstanka, gotovo. Ja sam 80 godina, nikad veći general nije bio. Danas sam život diktira ponašanje. I zbog toga mi nemamo u ovoj kampanji tri politike za koje možemo da glasimo. Imamo jednu politiku koja insistira na promjenama, na Srbiju i Evropi. Imamo ovu drugu gde bi da nas trpaju u Rusiju. I na tome se završava ponuda na ovim izborima. Ovde dug. Da kažem ja da nema moju kevu koja je nemački penzioner, pa nas izdržava nekako. Nikog ne treba da mrzimo, nikog ne treba da vređamo, ali samo da nađemo onaj prostor koji nam je potreban da bi zemlju podigli na noge, onaj deo Srbije koji je ponižen i bez budućnosti već 4 godine. Ali sa ovom platom ovde ljudi ne mogu da žive, da se ne lažem. Otvoriti prostor za mladu generaciju, za one koji odavde odlaze zato što ovde za njih nema mesta. Svima nam je jednako teško, ljudima u Šumadiji, vama ovde u Kikindi, nama u Beogradu, svako mora svoj deo tereta poneti i svoj deo posla završiti. Gde se slikamo? Gde slika? Puna slika. Boris i ja čvrsto verujemo da je neophodno ustavno reformisati zemlju, da u okviru te ustavne reforme svakako moramo doći do najefikasnijeg uređenja za samu Vojvodinu, široke autonomije koje će u potpunosti afirmisati sve osobenosti Vojvodine i omogućiti se koji iskoriste njeni potencijali. Zbog toga nam je Vojvodina potrebna u republičkim izborima. A pratimo te stalno i tvoju decu, 3 ćerkice, imaš i sina, svašta su lepši. Svašta su lepši. Da vam kažem, zato se ja borim. Vidim danas i to je ono što mi se ne dopada, da umjesto kampanje u kojoj se borimo argumentima, svojom ličnom energijom, kampanje u kojoj ljudi misle glavom, ne stomakom, mi polako klizimo u kampanju koja je talac dva pogrešna pogleda na našu stvarnost. S jedne strane se nalaze stranke koje govore da u zemlji ništa ne valja, i sa druge strane se nalazi Vučić sa svojom koalicijom koja nas uverava kako je sve sjajno i kako može biti samo bolje. Kako ide posao? Bravo, odlično. Svaka čast, bravo. Kada vas vidim kako radite, moram da vam se javim. Dobar dan, gospodin. Nikada ga nije bilo dovoljno, a u ovoj kampanji se u potpunosti izgubilo poštovanje prema društvu, prema zemlji, prema ljudima koji su i onako plaćali previsoku cenu za političke gluposti i greške kojih je prepuna naša prošlost. Da vam kažem, žalostno neko. Želim vam puno uspeha. Da, glasam, znate me, ti znaš. Hvala lijepo, vidim i dobar. I ja, da vam kažem nešto, ja glasam za vas. Gde su naše tržište? U regionu. Nemam mi šta da prodajemo u Herodcu u Novi. Naše tržište su u Prištini, u Skoplju, u Podgorici, u Zagrebu, u Sarajevu. To su naše tržište. Pa tada je vaša kitinska privreda bila velika. Ovo je za mog supruga, on vas obožava. A, pozdravite ga puno. Tražim da budete hrabri, da nastupamo jako, odlučno, da znamo šta nam je činiti. Tražim da pobedimo ponovo zajedno.